u voz za Zagreb. Mi ne možemo da stignemo u Niš. Pogledajte šta su vodeći uzroci bolesti danas u Srbiji. Na prvom mestu, bolesti srca i krvnih sudova. Na drugom mestu, rak. Pogledajte šta su uzroci tih bolesti i smrti. Na prvom mestu, loša ishrana. Na drugom mestu, pušenje. Na trećem mestu, alkohol. Znači, mi biramo tri stvari, da ne govorimo dalje, ali ovo čini 80% bolesti i smrti u stvarnom svetu. Ja sam o tome govorio u mojoj knjizi. Znači, gledajte, mi biramo, čovjek živi na tri nivoa, na individualnom, na porodičnom i na državnom. Mi na individualnom nivou biramo, nećemo zdravo da se hranimo, nećemo da jedemo prirodnu hranu, hoćemo rafinisanu iz prodavnice, nećemo sa pijace. Crkva kaže, ljudi, postite. Pazite, naš sistem za varenje i sistem za varenje biljojeda. Nama najviše odgovara biljna hrana. I postoji ona čuvena izreka, ko posti dušu gost. Ljudi kažu, nećemo. E, mi ćemo da jedemo. Nećete? Dobro, ako ne. Znači, medicina kaže, crkva kaže, post je negde oko pola godine traje post. Samo kad bismo se toga držali. Post, koji crkva propisuje. A drugu polovinu godine da jedemo ono što inače jedemo. A znate, naše bolice bi bile poluprazne. Da, ali mi to ne radimo zašto? Mi to ne radimo zato što se sprovodi jedna agresivna kampanja da se jede to što se reklamira, da se živi na način koji se reklamira. Znači, dopušteno je da se različiti oblici destruktivnog ponašanja reklamiraju pod parolom ljudskih prava, pod parolom svako ima pravo da izrazi svoj stav. I onda ko će najviše da izražava svoj stav, pa izražavat će oni koji imaju najviše para. Oni će da kupe medije i onda će oni da promovišu svoju istinu, a to su mediji ljudi koji kontrolišu veliki novac, a ja ću podsjetiti na čemu se ostvaruje najveći profit. Ostvaruje se na trgovini droge, na trgovini oružja i na trgovini ljudima, znači na prostituciji. Pogledajte zašto stradamo na porodičnom nivou. U porodicu se ne ulaže. Danas vi imate malo ljudi za koje možete da kažete, malo muškaraca, znači, koje svet vode muškarce, se razumemo. Znači, oni vodi ekonomiju, politiku i porodicu. Oni bi trebalo da budu glava porodice. Ne može žena da bude glava porodice u ovom surovom svetu. Nažalost, u mnogim situacijama žene moraju da preuzimaju tu ulogu zato što su muškarci nesposobni. Znači, muškarac nije zainteresovan za svoju suprugu, da je obezbedi sve što je potrebno, nije zainteresovan za svoju decu, nego decu vaspitava ulica i televizija. Njegova žena mora da radi 8 sati u fabrici, a on provodi vreme u kafani, u sportskoj kladionici i mi ne ulažemo u porodicu. Posljedica toga je uništenje porodica. Pazite, porodica je institucija za stvaranje dobrih ljudi. Čovek je bogat onoliko koliko ima dobrih prijatelja. U porodici se stvaraju dobri ljudi. Kada je uvođena veronauka... Ja se izvinjam, ali to lepo zvuči. A sad će mnogi koji nas gledaju i slušaju, a nemaju novca da plate struju, pretplatu telefon, stanarinu i ostalo, reći da imam prijatelja, što meni vredi kad ja nemam ono elementarne neke uslove za život, dok oni koji su manje moralni su sve to obezbedili. Mislim, šta je sad, koja je to poruka za tu vrstu populacije koja je najmnogobrojnija? Pazite, čovek, znači muškarac koji nije sposoban da privređuje, on ne treba se ženiti. Mislim, to je pod broj jedan. Nekada kad su se ljudi ženili na normalan način, vi danas kada ukrštate pse i mačke i konje, imate čoveka koji je stručnjak, koji će da vas posavetuje ko je šampion, ko nije. Nekad se to kod ljudi radilo. Danas se oni vide, svide se na prvi pogled i onda popularni muškarci koje devojke biraju su bekrije, prelđije, šaljivđije, ljudi koji su neozbiljni. Posljedica toga je da te žene stradaju, te devojke, sutra kada sudaju. Posla ima, ali ljudi neće da rade najzdraviji, najlepši i najbolji posao. O tome govori vladika Nikola Velimirović kada kaže, od kada su sport i fizičko vaspitanje zauzeli mesto fizičkom radu, zdravlje nacije u naglom opadanju. Mi nećemo život u prirodi, rad u prirodi, mi nećemo da se bavimo proizvodnjom hrane. Taj koncept, kao i svi drugi ispravni koncepti, se omalovažavaju. Vi danas kad hoćete nekog da uvredite, kažete mu patriota. On je patriota. To je uvreda. Vi kad hoćete da kažete da je nešto bilo dobro, kaže se danas, bilo je haos, bilo je strava, bilo je bruka. Danas kad hoćete nekoga da uvredite, vi mu kažete, on je seljak. Znači, onaj koji živi u prirodi, koji radi u prirodi. Pa pogledajte, kad ste videli da je neki monah oboleo od raka, ili da je oboleo od bolesti srca i krvnih sudova,
čovjek koji živi u prirodi, koji radi u prirodi, koji konzumira prvostepenu hranu, koji razmišlja o lepim stvarima, koji se druži sa pozitivnim ljudima. Jer vidite, zakon ljudskog uma je da se pretvara u ono što mu je pred očima. Fizička smrt kojom mi umiremo je konačna smrt. Mi pre toga umiremo duhovno i moralno. Vidite, svet u kome živimo funkcioniše po tačno utvrđenim zakonima. Tačno. Fizički zakon, hemijski zakon. Jel? Pogledajte, astronomi kažu da je ovaj naš univerzum na ivici noža, tako kažu. Tako su podešene fizičke konstante. Kada bi se samo jedna konstanta promenila za milioniti deo, svemir bi otišao u kolaps. Ali vidite, ljudski život je najsloženija pojava u prirodi. I normalno je da postoji zakon po kome ta složena pojava može da se odvija. Zakon po kome može da se odvija ljudski život je moralni zakon. Znači, mi možemo da biramo da li hoćemo ili nećemo. I sada tu je problem. Kada je uvođena veronauka, vodila se polemika, koji su rekli jedni, ne, nećemo to. I onda je jedan teolog na jednoj debati kazao, vidite, nama su potrebni dobri inženjeri, dobri hiruzi, agronomi i tako dalje, ali nama su na prvom mestu potrebni dobri ljudi. Jer ako nemamo dobrog čoveka, koji je moralan, onda ćemo imati lekare kao što je bio doktor Mengele. Znači, zato je moral prvi korak i najvažniji aspekt o kome treba da govorimo. Dakle, na individualnom nivou mi ne poštujemo moralni zakon strane. Na porodičnom nivou takođe. Na državnom nivou mi ne poštujemo zajednicu koja se zove otadžbina. Mi nismo zainteresovani za svog bližnjeg. Mi nismo zainteresovani za svog komšiju, za svog rođaka. Mi nismo zainteresovani za svoje roditelje. Pogledajte kakav je danas odnos prema roditeljima. Kaže, to su matorci koje treba, koji nam ovde zauzimaju prostor i udišu nam kisonik. Nema poštovanja prema roditelju i onda ne treba se čudimo sutra kada naša deca ne budu nas poštovali. Znači, mi... A to je posljedica, dakle, to nije nešto što je tipično samo za društvo u kojem mi živimo. Vi propagirate koncept tajna srećnog života, tako on se zove knjiga, dakle, taj neki koncept zdravog društva. Mi živimo u društvu, u Soroševom društvu, odnosno koncept otvorenog društva i vrlo se agresivno nude određeni modeli kako treba živeti. Znači, odmah 15 minuta slave, za 15 minuta slave, žrtvu i sve. Sad odmah budi na svakom mestu, to su otprilike neki postulati. Novac je vrhovni gospodar svega. Dakle, ko zapravo nama nudi taj koncept? Odakle on dolazi? Ko je kreator toga? I kako prepoznati ono što ste rekli, šta obećava Gospod, a šta obećava Lucifer? To je tanka linija. Pa znate šta, veliki je ponor između ta dva koncepta, koncepta Lucifera i koncepta koji nudi Tvorac. Postoji koncept koji Tvorac nudi, to je jeftin koncept, besplatan koncept. Ako hoćete da se zdravo hranite, zdrava hrana je ono na pijaci, to možete da proizvedete u svojoj bašti, najjeftinije, najzdravije hrane. Ako hoćete dobar provod, potrebni su vam prijatelji. Kad ste s nekim koga volite, možete da budete u pustinji i na livadi, svuda vam je lepo. Svuda. Kad ste sa svojom decom, sa ljudima koji vas vole. A sa druge strane, znači, kvalitet života zavisi od izgrađenosti karaktera. Kada izgradimo karakter, onda ćemo znati da prepoznamo šta je gorko, šta slatko, šta je dobro, šta zlo, šta je svetlo, šta je tamo. Međutim, kada čovjek postane zavisnik, kada se čovjek navuče na neku drogu, onda on prihvata taj materialistički koncept u kome on osjeća telesno zadovoljstvo dok konzumira drogu. Međutim, posle toga doživljava tešku traumu. Ja sam o tome govorio u mojoj knjizi malo detaljnije. Dakle, nama se nudi jedan destruktivan, zavisnički, narkomanski koncept. Znači, telesno zadovoljstvo po svaku cenu. Jer pazite, zašto je potreban novac? Novac je potreban za drogu. Za prave stvari vam ne treba puno para. Naši preci nisu bili ekonomski milioneri i tako dalje. Oni su skromno živjeli sa aspekta materializma. Ali su bili izuzetno bogati duhovno, bili su izuzetno srećni, imali su puno dece, imali su puno prijatelja i bili su spremni da se žrtve jedni za druge. Danas se nama nameće jedan koncept koji mi ne bismo mogli da razumemo kada ne bismo imali jedno otkrivenje koje nam daje Tvorac. Znači, jako je bitno to da mi naukom pokažemo ono što su prihvatali Newton, Pasteur, Mendel i kolege. A to je da nauka nedvosmisleno pokazuje da je ovaj svet stvoren. I jedan od najznačajnijih događaja koji se desio u zadnjih par godina jeste događaj kada je vodeći svetski ateista, čovjek koga su zvali šampion ateizma i ikona ateizma, profesor Anthony Flew,
čovjek koji je predavao na najpoznatijim svjetskim univerzitetima, koji je napisao čuvenu knjigu Bog